U Nišu su sinoć svečano otvoreni 52. filmski susret i festivalska atmosfera je u gradu, a u našim gostima danas jedan od glumaca iz ekipe filma Stado, Marko Gvero, je na naše veliko zadovoljstvo naš gost. Marko, najpre dobar dan i dobrodošli na Bellamy zvanično, pretpostavljam. Prvi put na Bellamy-u, ne prvi put u Nišu, tako? Ne prvi put u Nišu, ne prvi put ni na filmskim susretima, ali da, kod vas prvi put. Kako je proteklo prvo veče sinoć otvaranje? To je najsvečanije veče. Ljudi vole taj moment glamura. Ne znam da li vama prija malo kada se pogledate? Naravno da prija, pogotovo što je ovo jedan od, zaista, ne, jedan od, nego je sigurno najveći naš festival, posebno mi je prijatno zato što je to festival posvećen glumcu, tako da je nama to nekako predivno. Vi u filmu Stado igrate predsednika mesne zajednice. To nije direktorska funkcija, ali je fina funkcija. Pa to je neka politička funkcija. Mesnog odbora. Pa smo se zazvali malo da je to predsednik masnog odbora. Pa sva što je tu bilo. Film je, jedna od ideja ovog filma jeste da vas nasmeje normalno i vama to nije strana uloga. Vi ste često u ulozi komičara. Je li ova po nečemu drugačija i da li vam to nekada smeta? Čitala sam negde da ne volite da upadete u manir, tako se kaže, tako glumački. Pa ne, to ne voli niko, ali prosto, eto, mene su do sada dva puta prepoznavali u toj vrsti uloge. Ne, ono sam stvarno radio na radost i veoma mi je drago što sam deo ovog kojinog stada, zapravo kojinog prvenca rediteljskog. I nekako i dok smo snimali to, čini mi se da se to, da to publika može i da vidi, da onako iz svakog kadra izbija jedno dobro... Da su verovatno snimanja bila urnebesna. Dobro raspoloženje. Da, fenomenalno. To je stvarno divna ekipa, divno za saradnju, lagano, opušteno radili. Tako da čini mi se da stvarno izlazi ta neka energija dobrog rada. Šta se vama dopalo kada su u pitanju filmovi koji su u selekciji ovogodišnjih filmskih susreta? Kako vam se čini godina koja je za nama? Za koji film biste ono mogli da date ruku? Šta vam se prosto dopalo? Pa da ti šta, mene se generalno dopada čitava produkcija ove godine koja je, negdje čini mi se, znatno veća nego ranijih godina. To jeste bio jedan od komentara. Nema novca, nema ulaganja, filmova sve više. Pa filmova ima, eto. Da je nekako, na neki čudan način se ipak događaju, na našu sreću, naravno, i na sreću publike, na radost, ali ove godine koja sledi tek na sledećem festivalu, čini mi se da će biti još više filmova, bar ono što sam ja, što sam upoznao da se radilo, tako da to je lepo, to je dobro. Nisam sve gledao i ovo mi je i prilika da odgledam sve ove filmove. Do kada ste u Nišu, hoćete biti večeras na filmskim? Ja ostaću do kraja, obzirom da i u Jeseni samuraja imam neku epizodu, sam igrao, pa eto i taj film tu, pa će na kraju 30. na zatvaranju biti prikazana i Bjelogrlićeva prva epizoda serije Senke na Balkanu, promotivno. Pa sam i tu učestvovao, tako da eto imam razloga da ostanem u festivalu. To je svojevrsni presedan, mislim da je prvi put ove godine jedna epizoda serije, dakle, na jednom filmskom festivalu, s obzirom da se sada serije snimaju filmskim kamerama i da je drugačiji kvalitet u pitanju. Koliko gledate serije, čitala sam da dosta gledate filmove, rekli ste čini mi se dva dnevno minimum. Koliko gledate serije? Pa znate šta, sad su nekako serije postale dosta aktuelne. Imamo prilike da ih vidimo sa HBO-im, Netflixima i ostalim platformama i kućama koje to odlično rade. Tako da sad već ne postižem. Nije više ta norma dva dnevna. Da. Dobro, da se sećate nekog poslednje koji biste mogli da nam preporučite, koji vas je oduševio. Ja ne znam, poslednje što sam gledao nije novo. Najbolje ako je dokumentarac, onda ćete mi baš učiniti. Ne, nije. Ne, poslednje što sam gledao i što me oduševilo, a nije najnoviji film, ali nekako mi je promakao, to je Wild Tales, argentinski film, Omnibus, koji me stvarno oduševio. Nekako dugo nisam tako uživao u nekom filmu. Pogledat ćemo. Osim na filmu, naravno, igrate i na pozorištu. Pozorište u Kikindi je vaše matično, ali ste dosta i u Beogradu. Moje matično pozorište je Kikinsko narodno pozorište. Gostujem u ateljevu sa dve predstave, na pozorište na Terazijama sa jednom predstavom. To je ono što je trenutno. Da. Ne znam da li sada gledalci prepoznaju, malo pre dok ste čekali na gostovanje, prilazili su različite ljudi, prepoznavali vas po različitim ulogama. Mnogo njih pamti vas i po ulozi u reklami za jednu banku. Ja se stalno šalim sa svojim tatom na taj račun. Dakle, to je ona reklama, ako se gledalci ne sećaju, gde se krijete, pretvarate se u tapete i tako dalje. Glumci često se priča o tome. To je duhovito, verovatno, ljudi... Nije mene lako sakriti.
Kad smo već kod toga, Niš je poznat kao gurmanski grad i ne smem to da preskočim pitanje. Hoćete li ići u neku kafanu, jeste li već bili? Šta je na meniju kod vas? Sad sam pravo iz kafane, sa teleće glave, ako vas baš. Teleće glava. Konkretno za mene. Da, dobar izbor. A Repole ćemo sutra. Dobro, dobro. Hvala vam najljepše na vremenu koje ste izdvojili i za nas. Stvarno bih trebalo još jednom da pohvalim i organizaciju i ovaj festival. Veliki je, značajan je i prosto... Sinoć mi nekako bilo puno srca kad sam video punu scenu ovih kolega, što je izuzetno, znači i veliki odziv kolega za ovaj festival i divno je što možemo da se okupimo, družimo tako 5-6 dana koliko već. Da, i to u najlepšem periodu godine u Nišu, mislim kraj avgusta. Želimo vam ugodan boravak i mnogo druženja sa kolegama, ali i sa Nišlijama. Hvala vam najlepše još jednom na vremenu. Druge večeri filmskih susreta također ćete imati priliku da pogledate tri filma. Sve informacije i detalje o prvoj večeri, ali onome što nas očekuje, možete vidjeti u 5:15, tada ćemo vam emitovati 15-minutnu hroniku sa sinoćnje večeri. Pre toga naša redovna rubrika iz sasvim drugog ugla, koja se danas ne bavi filmskim susretima, već jednom drugom, jednako prijatnom temom. Uživajte!